Seckaš luk. Ja to neću da radim. Nećeš da radiš. Nećeš ni da jedeš. U Bibliji piše, ko ne radi, ne treba da jede. Kad se kaže da radi, pa ti se prevashodno misli na poljoprivredni posao, jer čovjek je stvoren da živi u prirodi. Ja sam završio fakultet za pilota svemirskog broda, ja ću samo da vozim svemirski brod. Zašto sam se školovao? Idi, brate, u Evropsku uniju, pa tamo vozi svemirski brod. U Srbiji ga nećeš voziti, to ti obećam. U Srbiji se niko neće baviti pilotiranjem svemirskih brodova. Obećam. Znači, seckaš luk. Radiš to da se prehraniš. Evo prostorija gde može se gleda program televizijski. Nema national pornografika. To nema, bato. Ti gledaš, razumeš, majmunske programe, turske serije. Nema. Pa kako ljudi to... Kako to... Ne sviđa ti se, bato, evo, seli su u Evropsku uniju. Nema problema. Ako ga Evropska unija... A Evropska unija, ako te primi, brate, ima da ti platim avionsku kartu biznis klasa. Ako ne prihvate... Ako ne prihvate, znači imaš da živiš u svom stanu sa svojom porodicom, ulago si u svoju decu ili nisi ulago, ako nisi, država će da brine o tebi. Ti si u satanskom sistemu bio vojvoda, po znacima navoda, bio si intelektualac, akademik, stručnjak, ugledan profesor, predavao darvinizam i tako dalje. U majmunskom sistemu ti si mogao da budeš kralj majmuna. Sad kad se ukine majmunski sistem, razumeš, ako si u stanju sam da brineš o sebi, okej, ako nisi, mi ćemo brinemo o tebi.